Pred lokalne izbore 2. juna postavlja se po mnogima samo teoretsko pitanje da li je moguće ispuniti potpuno bar neke od ključnih preduslova za iole fair političko takmičenje. Deo opozicije smatra da to nije moguće, deo najavlja da će se boriti do kraja. Stručna javnost neprekidno ukazuje na nepravilnosti i goruće probleme koji se ne pomeraju sa mrtve tačke. Jedan od njih je izveštavanje medija. Može li se nešto promeniti u medijima do 2. juna i da li se sve zapravo svodi isključivo na političku volju vlasti? Razgovaram u Dnevniku sa Zoranom Gavrilovićem iz Biroa za društvene istraživanja. Zoran, dobro večer, Rogan, hvala. Dobro večer. Vi ste pre nekoliko dana upozorili da ono što je najavila predsednica Skupštine Ana Brnabić, evo sa opoziciji sastaćemo se sa urednicima i tako dalje ili sa RTS-om, to ona zapravo na sebe preuzima nešto što je dužnost REM-a. A vi ste rekli da je potreban restart, te možda je odir institucija. Da li REM se pravi mrtav sve vreme? Ne samo to. Znači, mi imamo direktno kršenje zakona o elektronskim medijima, član 7, koji prosto daje obavezu REM-u da vrši nadzor i kontrolu primene zakona. Znači, REM kao vrhovna telo u oblasti elektronskih medija jedino može da kontroliše elektronske medije. To što je još jedna stvar koja je jako bitna i mislim tu deo odgovornosti je i na opoziciji kada je sastavila svoje zahteve, ODIR je tražio proaktivni REM. Nije tražio sastanak između predstavnika vlasti i opozicije i urednika, odnosno predstavnika medija. Tako da prosto došli smo u jednu situaciju da ćemo na blago rečeno nezakonit način pokušati da rešimo ono što je u stvari nesprovođenje zakona. Samo da podsjetim da regulatorno telo za elektronske medije koliko već 4 meseca ne iznosi svoj izveštaj o tome kako su izveštavali televizije koje imaju nacionalnu frekvenciju. Takođe, REM je neko ko je prosto jedini zadužen da napravi opšte obavezujuće uputstvo za izborni proces. Takođe, ono što je jako bitno u zahtevu opozicije, odnosno u predmetu pregovaranja o primjeni zakona, što je skandal, mi nemamo temu lokalnih medija, jer pored RTS-a i, što bi se reklo, televizija na nacionalnom nivou, značajan deo političke kampanje, debate i razgovora će biti u lokalnim medijima. Oni nisu obuhvaćeni. Mi ne znamo koju će metodologiju REM da koristi. Ono što je meni blisko kao rešenje jeste da se pozove REM. Ja mislim da su poslanici trebali da pozovu REM, da vide šta je sa tim izveštajem od prethodnih izbora, da vide šta nameravaju da rade za ove naredne lokalne izbore. Da li će hoće da ih prate? Jer pazite, REM ovdje ima praksu da je 2016. godine rekao mi nismo nadležni. I sve do 22. godine, dok nije došla dok nisu došli predstavnici Evropskog parlamenta, oni su se pravili, što bi se reklo, neobavešteni. Tako da ovo pregovaranje jeste nešto što nije u skladu sa zakonom, jeste nešto što može da se tretira kao uticaj na medije. Vidimo da vlast ima, što bi se reklo, na piku vas N1. Prosto oni ne pominju, znači, televizije sa nacionalnim pokrivanjem. E sad, govorili su, bit će sastanak sa medijima, neke ste upoznati, možda će ga biti sutra ili... Ja sam dobio neku informaciju, pa Birodi nije pozvan. Niko vas nije pozvan, ni opozicija, niko nije tražio da vi budete. Ne, mi imamo monitoringe, mi ćemo sutra, pozvani smo na N1 u 1 sat da budemo tamo. Imamo, mi radimo naš monitoring dostavljamo ODIR-u. Mi imamo, znači, sad kad su bili u Beogradu ovde, dogovor da sve što mi radimo njima dostavljamo. Oni prosto uvažavaju ono što mi radimo. Sa druge strane, pratit ćemo ovaj proces i izborni, tako da... Aj, sastanka tog ima. Vi niste pozvani ili ima? Kada, ja sam sutra čuo da ima i da je u 1 sat. Sutra? Da. Mm-hmm. Ko učestvuju? Jel učestvuju druge organizacije? CRTA, CESID, Transparentnost? Nismo informisani, nisam rečeno. Nemamo komunikaciju, tako da ko učestvuje ne znam, ali ono što je za mene tu jako bitno, ja se kažem još jednom, znači, nije dobro i ja pozivam da se razmisli o tome. Mislim da je prava adresa REM. Predstavnici REM-a treba da dođu. Na kraju krajeva, Skupština Srbije po zakonu osniva i nadzorni odbor. Programski odbor RTS-a. Znači, prosto, ajmo da u ovoj proceduri probanja da dođemo do kakvih takvih legalnih i legitimnih izbora, ne uvedemo praksu da autokratiju menjamo partokratiju.
To je jako bitno. Jer prosto, ako budemo nastavili sa praksom, ja samo podsjećam da smo 2020. godine imali nadzorno telo koje je bilo sastavljeno od osoba koje su predložile stranke i oni su radili monitoring zajedno sa REM-om. Znači, radimo ta neka međurešenja sa jedne strane, sa druge strane, kažem, imamo razgovor između onih koji ne bi trebalo, jer, izvinite, u fudbalskoj utakmici igrači i sudije se ne dogovaraju o pravilima. Znači, suština jeste da ćemo imati na tom regulatornom nivou već sada naznaku urušavanja integriteta i kažem još onda da podvučem, ODIR nije tražio razgovore o primjeni zakona, nego je tražio da REM na proaktivan način primenjuje zakon. Situacija je takva kakva je. REM se za sada, rekao, figurativno pravi mrtav. Vidjet ćemo da li će ga neko pozvati, da li će se uključiti. Pa i ne pravi se mrtav, imaju sjajne posete Azerbejdžanu i Turskoj. Da, okej, mislim oko ove teme. Ali ono što se dešava u praksi, na primjer, taj sastanak, kako to, da li to do nečega može da dovede, do nekog pomaka? Na primjer, dođu u mediji i onda opozicija kaže, mi bismo želili da nas bude više. I to više na javnom servisu bude, na primjer, ono, dve debatne emisije, po pola sata predstavljanja, ono da jedan drugo preglasavaju i evo, imate opoziciju. Šta tu može da se postigne? Kako uopšte se utiče na medije? Pazite jednu stvar. Mi pratimo monitoring medija od 2012. godine i već postoje jasni trendovi. I prosto imamo jedan trend da mediji izveštavaju na određene načine. To za mjesec dana, ako bi danas krenuli, u stvari sutra to da primenjuju, ja ne mislim da to ima uticaja, da će imati uticaja, iz razloga što pitanje izveštavanja medija koji su pod našim monitoringom na nivou dnevnika nije nešto što je vezano samo za izveštavanje o političkim strankama, nego generalno koje se teme biraju, koji se akteri pominju i kako i na koji način, koja argumentacija, narativi, to je zaista nešto što je, opet kažem, u nadležnosti REM-a, tako da ja ne verim da će tu doći. Druga stvar, ja prosto evo, postavljam svima nama jedno pitanje, mi imamo lokalne izbore. Kako će RTS da organizuje svoj program i da prati izbore ukoliko 90 lokalnih samouprava? Znači, prosto nije se sve dobro osmislilo. Zašto? Jer se traži jedan vaninstitucionalni pristup koji nije regulisan zakonom. Umjesto, kažem još jednom, da se opet vratimo, REM je takav kakav je, može da ga zameni neko privremeno telo koje bi bilo sastavljeno, jer služba REM-a će pratiti, ja se nadam, pratiti ovaj izborni proces, izveštavati, ali kažem, ja ne verujem da bilo kakva promjena koja se dogovori može da doprinese do toga da mi imamo fair i slobodni izbor. A što se govori se, naravno, RTS u Srbiji je to finansiran novcem svih nas. Ne, pazite, nemojte... Ali šta sa privatnim medijima? Pazite da vam kažem. Tu je glavna propaganda. Znači, ja samo želim jedan stereotip da tu da prosto razbijem. Po zakonu o elektronskim medijima, generalno po medijskim zakonima, svi emiteri koji imaju nacionalno pokrivanje imaju iste obaveze. RTS ima u delu programskih sadržaja, ali ono što piše Ustav u Srbiji, član 51, pravo građana na potpuno istinito blagovremeno... Iste obaveze imaju i Pink i Happy. Naravna stvar. Znači, prosto i po zakonu o elektronskim medijima, član 61, i po pravilniku o zaštiti ljudskih prava u oblasti pružanja medijskih usluga, članovi od 4 do 8, znači, prosto iste su obaveze. Iste su obaveze. Ali jasno je kako se to ovde poopšte. Evo, recimo, tabloidi. Oni su ponovo, da kažemo, podivljali. To je, na primjer, evo, pazite. Ponovo se etiketiraju. Neki pripadnici opozicije su alkoholičari, neki su standardno lopovi, neki su nasilnici. To je neprovereno. I uvek se završava tako što radije plate kaznu, jer je naslov učinio svoje. Postigao svoj efekt. A onih 200-300 hiljada dinara, to imaju uvek da plate. Pazite, ovde niko ne priča o radiostanicama. Pazite jednu stvar. Vi kad pogledate 2012. i 2014. broj medija koji je posmatran je bio preko 20 po jednom izbornom procesu. Danas je to svelo na 6-7 i to samo televizija. Znači, vi ste 12. i 14. imali i nacionalne medije, i regionalne medije, i TV stanice. Vi danas imate samo evo koliko. Znači, imate 6-7. Sa druge strane, štampa se, vi nemate, osim
Savete za štampu, koji je samo regulatorni mehanizam, vi nemate telo, to bi trebalo negde, pazite, jedino ko bi mogao da se toga lati, ali verujem da nema kapaciteta interesa, to je ministarstvo za informisanje, jer oni se staraju o pluralizmu medija, štampanih medija, kažem, znači, ali to nije uopšte regulisano. Znači, da vam kažem jednu stvar, nama, čitav ovaj naš problem sa izbornim procesom je posledica, znači, čemu su kolege iz CESI da pričale, pa Boga mi ima i više od 10 godina, to je nama treba izborno telo, izborno regulatorno telo koje samo bavi izbornim procesom. Mi sad imamo REM koji se bavi izbornim procesom, imamo Agenciju za sprečavanje korupcije koja se bavi delom izbornog procesa, imamo RIK. To mora se sastaviti u jedno telo koje će prosto biti zaduženo za izborni proces, znači za sve izborne procese. Ali o kojim vremenskim, to su tehničke činjenice, koraci, ali o kojim vremenskim okvirima govorimo? Za koliko se tu može zavesti elementarni red u nečemu što je građeno 10-12 godina? I to je ovako. Znamo, ne može da... možda 2. juna. Da li je realno da može i do jeseni? 12 godina se to pravi. Pazite jednu stvar. Mi smo ušli u kontrarit. Da budem krajnje precizan po istraživanjima koje smo mi radili ovde, prosto demokratija nije nešto što je na ceni. Stvorena je svest da mi treba da imamo nekog vođu koji treba da rešava sve naše probleme. Podela vlasti je dovedena u pitanje. Jer vi imate predsednika Republike, kada pogledate njegove teme koji se bavi onim što je nadležnost vlade. Takođe, mi smo skoro objavili istraživanje, bio je prilog na vašoj televiziji, koliko građani ne znaju o sudstvu, koliko građani ne znaju da je prosto sudstvo takođe grana vlasti, jednaka kao vlada i parlament. Znači, prosto nama treba, što bi se reklo, obrazovanja, i medijskih informacija i sadržaja koji će dovesti i upoznati nas čemu šta služi u jednoj demokratskoj državi. I ovo sve o čemu mi pričamo jeste u stvari činjenica da naše institucije ne rade svoj posao. Jer pazite, da REM radi svoj posao, da agencija radi svoj posao, da RIK radi svoj posao, mi ne bismo pričali, da Republički zavod za statistiku, malo pre ste ga pomenuli, radi svoj posao. Pazite, postoji jedna informacija, ja ne znam zašto zavod ne izađe sa tim. Srbija sprema centralni registar stanovništva. U taj registar će ući svi podaci o nama iz raznih baza. Znači, baza poreskih obveznika, baza PIO fonda, baza koja se tiče ljudi koji su penzioneri. Znači, i onda će moći da se izvrši ta kontrola da li neko otišao u inostranstvo, nije. Da li, ne znam, Pera prima platu u Leskovcu, a živi u Čačku. Znači, prosto nama treba uređenje države. Prosto ovakvi izbori su posljedica neuređene države. Da li promene ka uređenoj državi počinju od ozgo ili od ozdo kada imamo ovu situaciju koju imamo? Da se vremena govorite da institucije radi svoj posao. Zvuči kao od ozgo. Pazite jednu stvar. Moj omiljeni filozof Jürgen Habermas kaže da bez javnosti nema države. Pitanje za nas građani je da li mi hoćemo demokratsku i ustavnu državu. Kad mi to budemo hteli i kada budemo krenuli da sankcionišemo one koji to ne rade, mi ćemo to dobiti. Političke stranke će biti samo instrument ka tome. I onda neće nikome pasti na pamet. Ali da li je potrebna određena većina koja želi isto? Pošto vidimo ovdje u našoj političkoj sceni, svako nešto hoće, ali je to razgranato i... Pazite, da vam kažem, stranke po prirodi imaju, se prave radi partikularnih interesa, ne radi opštih interesa. Znači, pazite, neka stranka može kaže da hoće da ide na izbore jer procenjuje da je to njen interes, neka kaže da neće, ali mi kao javnost i institucije smo brana da se taj sistem pokvari na način da na izborima pobedi neko ko prosto nije najbolji. Jer naš interes kao građana da dobijemo najbolju vlast, jer ja volim da kažem svojim prijateljima da su za mene izbori javna nabavka gde mi biramo one koji će umjesto nas i za naš interes da obavljaju javne poslove na način da mi budemo zadovoljni. Mi sad dolazimo u situaciju da oni koji organizuju javnu nabavku spavaju, a ovi koji bi prosto da isporuče usluge, određuju koji će biti kriteriji. A po vama, kako bi, s obzirom na sve što znate i što znamo, kako će do juna
po vama izgledati medijska scena, jer vidimo, mediji bliski vlasti govore, nemamo vladu zato što mač visi nad glavom, Srbiji, nama, narodu, zbog raznih međunarodnih stvari. Vidimo šta su teme koje se nameću, vidimo šta govori opozicija, šta govori vlast, šta govorite vi. I predsjednik kaže da samo 2% ljudi interesuju lokalni izbori. Eto, vidite. Kako će to ličiti? Šta god da se dešava na čemu insistira opozicija, vi i slični, nešto će ličiti mediji. Bar oni koji najviše utiču na ljude. Pa ja verujem da će biti nekih popuštanja. Evo, na primjer, imate situaciju pokreta Zavetnici. Oni su u izbornoj kampanji, citirajući naše nalaze, u parlamentu u stvari govorili da su diskriminisani, odnosno cenzurisani. Kada je se prešlo na drugu stranu, evo vidimo da nemaju problem sa tim, naprotiv, ima ih previše u medijima. Tako da mislim da će se to malo popustiti, pre svega zbog domaće, ali i međunarodne javnosti. Hteći da se prikaže da imamo eto normalne izbore, da su te tvrdnje koje dolaze od strane opozicije, civilno društvo ODIHR-a i evropski posmatrača bile u stvari greška. Tako da ja verujem da će se na neki način otvoriti medije, ali kažem, sistemskih rešenja i sistemskih uslova na koje nam ODIHR ne verne se to. Kako je ko tretiran u medijima, se vidi i politička kampanja vlasti. Evo, nameli ste zgodan primer, pa moram da vas pitam, predsednica stranke Zavetnici, bila je Milica izdajnica, sad je konstruktivna partnerka. Da li očekujete još takvih primjera da prema nekome, s obzirom na podele i šta vlast radi u odnosu na svoje protivnike? Gledat će se prema istraživanju da se, na primjer, ako se vidi da neko raste, jer to je praksa. Tako ćemo prepoznati. Pazite, znači vidjet ćete po naslovnim stranama tabloida kome raste rejting. Ako nekome raste rejting, on će biti predstavljen u negativnim. Znači, na Pinku i u tabloidima bit će proti njega vođena kampanja. Ono što sad mogu da kažem, apropo izveštavanja, ima jedan interesantan nalaz, a to je da stranka koja bi mogla, koja neće izaći na izbore, ali koja, to je, govorim o martu mesecu, kada se nije znalo ko će na izbore, stranka, u stvari POKS okupljeni, čije biračko telo i čiji program bi mogao da privuče glasače SNS-a, oni su cenzurisani na Prvoj i na B92 kada je u pitanju centralna informativna emisija. Tako da vidi se taj, prosto, kad imate kontrolisane medije, vidi se prosto ko ide napred, kome se daje prostor, a kome prosto se oduzi. I to će biti nepogrešiv lakmus i sada. Da, i mislim da će, to se radi na tako sirov način da je vrlo lako istraživačko tvrditi. Hvala vam, biste govorili za Dnevnik. Hvala vam na poziv. Zoran Gavrilović iz Birova za društvene istraživanja govorio je za Novo.